Beseda o apostolskoj svetoj opomeni. Jer govoreći ponosite i lažljive riječi, prelašćuju na nečistote tjelesnih želja one koji od skora bježe. 2. Petrova 2.18. Sveti apostol poznaje ljude bolje nego najnaučniji književnici, jer je on svetac i apostol, a svetac i apostol proniče duboko u srce ljudsko. O kome to govori sveti apostol ovdje? O nečistim, bezobraznim i samovoljnim, koje je ranije nazvao bezvodnim izvorima i oblacima i maglom. Nečisti, bezvodni i samovoljni su mnogorečivi i visokorečivi. Oni govore ljudima ponosite i lažljive reči. Tim ponositim i lažljivim rečima oni i skrivaju i objavljuju srce svoje, to jest skrivaju za neuke i nerazumne, a objavljuju za utvrđene u veri i obasjane blagodaću. Kad nečisti govori o čistoći svojoj, time on objavljuje nečistoću svoju. Kad bezobrazni brani obraz svoj, time on otkriva bezobraznost svoju. Kad samovoljni tumači volju Božju, time on pokazuje samovolju svoju. Ko pažljivo prati reči njegove, može da osjeti smrad telesnih želja, no nepažljivi i neuki ne mogu da osjete taj smrad, nego poveruju i prelašćuju se. Oni koji su počeli od skora da bježe od obmane jela i sveta i đavola, hvataju se ponositim i lažljivim rečima kao riba u nevidljivu mrežu. Ne zna riba da je u mreži, dok god se mreža ne izvuče na vreo pesak. Tada zna, ali tada je dockan. O, da ne bude dockan i za one jadne duše ljudske koje se hvataju u mrežu ponositih i lažljivih reči. Znajte, braćo, da je lažan svaki onaj učitelj koji naukom svojom odobrava telesne želje, a povlađuje grešnicima u telesnim željama. Gospode Isuse sveti i prečisti, pošli angele tvoje svete da odbrane sve početnike i poletarce u veri tvojoj od ponositih i lažljivih usta. Tebi slava i hvala vavek. Amin. Ohridski prolog sveti Vladika Nikolaja.